Ćao, ćao. Prvo ti čestitamo. Dočekala publika kada to fanovi kada si izašao i podrška tvoja i tvoj tim. Ne mogu da ih zagrlim, još uvek moram prvo kod vas da idem, pa ću onda poslije da se grlim. Ali svi smo presrećni u tom ovdje. Sada svi izdržavamo se da ne zahvaću, da budu malo namjeri. Hoće li biti sada to gleda na bini, sceni? No, vidjet ćemo, vidjet ćemo. Ja se stvarno nadam da će biti 150%. Ja sam se samo mnogo vezao za srpsku verziju koju sam napravio baš za potrebe takmičenja. Dobila mi je, mnogo se više saosećam sa njom, tako da volio bih da možda tako predstavim svoju zemlju, ali ono, o tom potom vidjet ćemo. Imam i verziju na engleskom koju isto mnogo volim, tako da dogovorit ćemo se što god ljudi budu mislili da je najljepše. Da li si videli smo na sceni da te kontrakta zagrlila, da li ti je poručila nešto? Da. Šta ti je rekao? Pa svašta. Možeš li da nam otkriješ nešto? Mogu. Rekla mi je da je treći jedan najljepši putovanja i da se mnogo zabavim i da samo treba da se smirim, da se zezam i da vredno radim. Hoćeš li tražiti od nje neki još muzički savjet nešto za nas? Naravno. Moram da zadržim tu njenu mirnoću, a opet i da budem mnogo divlji na nastupu. Tako da ću da s njom radim na tom mirnom delu, a s nekim drugim na tom divljom delu. Da li će uvijek biti razlike? Pa bit će razlika samo da živit će upgrade. Eto tako da kažem, promenit ćemo sistem tog nastupa i dobit će novi operativni sistem koji će da mnogo brže i lepše funkcioniše i da izlazimo ovo. Da li su sve promjene spremno što se reče stječke? Sve zavisi od mogućnosti koje bi nužili. Ovdje su bile manje mogućnosti za mene kao artista i sve organizovao sam. I ovo sam išao da mnogo više nego što su mi mogućnosti bile. Kao i performer isto, prvi put sam nastupao sada u realno velikoj sceni i za sebi sam zadao mnogo veliki zadatak i da su mi da sam uspeo. Kako ćeš proslaviti sve? Hoću da zagovim svoj tim, jedva čekam da se s njim položimo i nego se sjećam što ću da im vidim, sad na albu i to je to, stvarno kao i morat ću za kako, kao što sam i običan na mnim raznim intervjuima, stvarno moram da zovem tako, da se mi najljubi, tako da da. Hoće li porodice ići sa tobom u Liverpool? Pa može, mogu da idu, da. Mislim, ne moram da idu u Liverpool, mogu da idu u Englesku, dolaze svakako, tako da volao bi da budu tamo. Ja sam rekao tati, ako budem nekad bio poznat, volao bi tebe i mamu da vodim svuda. I onda sam ih kao pripremao na to kako da se oblače, da se ponašaju. I tako da vidjet ću da li sam ih nešto naučio i povešću. Dobra ideja, stavno. Da li će sam u sebe delati? Ne, pa ja! Sam promenio.
na imici života, što bi se rekla, ispalila mi se, ja da sam ovo je viziju, ali ja sam Izvini, gledaj na tamo da bi te čuli zbog snime. Ne mogu sad da kažem da nisam očekivao, zato što ja mnogo volim svoj nasljed i svoj kas. Naravno, želim je najlepše, ali nisam očekivao da ću ja otići pored dvrstvog ljudi koji su toliko dobri performeri i pevači, ali to desilo se vrlo da sam to moment i atmosfera koja su vidjela na svijetu. Da si primetio nekako proglašenje pobednika, neke reakcije tvojih kolega, ostalih takmičara, neke poglede, nešto da im možda krivo, sujeta neka nešto? Ne verujem, ne, meni su oči bile zatvorene jer sam se plašio rezultata, nisam ništa vidio. Da li si spreman na to da se tvoj život sada menja? Postaješ javna ličnost i bit ćeš pod lupom javnosti, da li se plašiš toga? Ne znam, nema, nisam ništa radio u životu što bi nešto izašlo na videlo, nešto tako, ne znam, stvarno ja sam sve vreme onako bio fair play i super, mislim, meni je ovo kao malo i normalno, ne znam kako drugače kažem, ali samo sam ga sad tek dočekao. Da primećujemo da se treseš. Ja se uvek tresem, da. To je da naviknete da se uvek tresem. To će biti, eto, moja neka stvar. Da li je došlo vreme za buđenje kolesa? Ne znam, ako se ja danas nisam probudio na sceni, ne znam znači, ali stvarno se nadam da su se ljudi probudili. Definitivno mislim da to što sam pobedio znači da jesu i mnogo mi je drago zbog toga i mnogo mi je drago da ljudi rezonuju sa porukom maksimalno i ja se mogu 15 sati da pričam koliko sam srećan i prezapalan, ali to je vam vjerojatno dosadno. Koja je tvoja poruka na kraju svega za sve? I ovako, moja poruka bi bila strpljenje, koje ja definitivno nisam imao kao muzičar. Od kad sam krenuo, ja sam išao gore, dole, levo, desno sa muzikom i u novembru prošle godine sam hteo da odustanem i stvarno sam se totalno povukao od toga i nisam hteo da nešto uradim. Međutim, eto, pa prijavio sam se za Euroviziju čisto kao da uradim taj poslednji korak pre nego što totalno odustanem i evo. To, isplatilo se to što sam ono 10 godina realno sam sa sobom slušao svoju muziku. Tako da sam drugi ljudi slušao. Znači, poruka je ne odustajte nikada. Tako. Aha. Pa ja sam siguran da će se i kineski fanovi sad probuditi. Oni su čekali bilo kakav veći korak da ja uradim, da bi me opet pozvali na turneju, tako da eto, i to sam dočekao i bio strpljiv. To je, mislim, divna publika, stvarno, Kini je neko koje kao ostaje veran godinama, čak i ako ja bih mislim zdala, oni meni i dalje mnogo vole. Hvala ti puno. Hvala puno i srećno. Srećno.